Veliki pozdrav za vas, Saša, super vam je emisija. Hvala. Imam pitanje za doktora, šta misli o devitiziranim zubima? Zubu kojem se umrtvi živac i samim tim više ne može da ga boli, a zub ostaje čitav. Da li stvarno, je to stvarno mrtav zub? Da li ga naš organizam smatra kao strano telo i kakve posledice po zdravlje ima? Kakve posledice ima po zdravlje čoveka? Nema nikakve štetne posledice. Jedino što izgubi boju, pa mora, bilo bi poželjno da ga ofarbaš ako možeš ili da napraviš navlaku preko njega. A ako je negde u unutrašnjosti vilice pa se ne vidi, ne moraš ni da ga farbaš, ništa mu ne fali.